Halo, ko je? Miloš iz Beograda. Idemo, Miloše. E, pazi ovako, ja ono, ajde, uglavnom nisam imao sreće, uglavnom sam bio baksu, znaš, kad ne znam, na primjer u školi, pravimo neku glupost, ona, i sad baš nastavnik uđe kad sam ja bio na redu da napravi to glupost. To se i meni dešavalo, večito sam, majke mi, svi će da napravi glupost, on će mene prvog da vidi, da. Ja, hvala, Enese, što si se javio da sada pustimo čoveka da nam ispriča. Mu, izvinite, molim te, da. Baksu, pa, e, to je baksu. Najveći, znači, vozim ja išto nešto van grada i sad kamion neki se vuče, puna linija ta vamo, i sad pretiče jedno 4-5 auta ispred mene, ja pretičem još, ne znam, 2-3 auta iza mene, ja onako negdje u sredini, i samo posle, ne znam, stotinak metara, ona ravnica Vojvodina gore, panuri onako iz one gomile automobila, zustaja mene. Dobro. Ja kažem, dobro, reko, ajde, napravio sam prekršaj, okej, sve super. Reko, vrati, reko, reci mi zašto baš mene, ajde, samo me interesuje. Kaže, igrao sam Eci 5-5. Jel me zezaš? Reko, da sam toki maler da od 6-7 automobila, reko, bode mene, yes. Pa eto, ispusti 5. Reko, pet, da li je moguće? Ispusti 5, sa stvari baksu. A reci mi, mogu tebe nešto pitam? Jel ti se nekad desilo da ti je leva ruka zauzeta, a svrbite, dosvrbete donja leđa i taman počešeš i zasvrbite nos? Kako nije, pa svakom. Pa kako? Šta? E, a ti se desila ona čuvana situacija, to se i meni dešavalo 100 puta. Tamo što si završio tuširanje, a vuče te ponovo na šolju da ideš. Bože, ne si šta se te. Da, da. Jeste vas dvojica bliznaci neki? Hvala ti puno, majstore. Hvala što si javio. Ćao, ćao.